Svakoga dana možemo da pričamo o ovogodišnjem jubilarnom 50. Fashion Weeku, jer je toliko prelepih događaja pripremljeno. Da pogledamo malo atmosferu, a za minut kod nas talentovana kreatorka Nevena Ivanović i mlada dizajnerka Vila Pajkić. Da, mi bi sad mogli ovo da gledamo u nedogled ako se pravi ta kombinacija dizajnera, modnih revija, atmosfera, ideja, pravaca, svega onoga što se dogodilo, eto, ili čas je proletilo tih 25 godina. Upravo konstatujemo sve tri kako nam je bilo božanstveno u noći. Zapravo,
otvaranja, hajde da kažemo zvanično, u Expo centru. Evo, želim i Neveni i Vili dobar dan i dobrodošlicu. Malo smo ćaskale. I evo sad, nekako često se spominje, i to smo i mi rekli vodeći otvaranje, da Jovanka Broz je u fokusu zapravo priča njenog života, ona kao modna ikona, i ti ćeš se time baviti. Da, krajem Fashion Week se zapravo i zatvara tom revijom 29. novembra u Sivu, gde će 25 dizajnera... Dosta zanimljiv taj datum, znaš, jer se obezuje za staru Jugoslaviju. Da, baš su birali da tako bude i mislim da će zbog toga biti još značajnija ta revija. Učestvovat će 25 dizajnera iz regiona, iz bivše republike. Logično. Tako da se svi nekako uključimo u tu priču o Jovanki. I najzanimljiviji deo cijele priče je to što ćemo kreacije praviti od materijala koje Jovanka dobijala na putovanjima sa Titom iz raznih zemalja. Zapravo te materijale nijedan muzej nije hteo da prihvati na čuvanje. Jedno vreme su bili u etnografskom i onda su oni razmišljali šta da rade sa njima. Mislim da se Nenad tu nekako uključio i da je preuzeo. Čudno mi da to nije muzej istorije Jugoslavije. Da, jako je čudno i baš zato nam je drago što mi kao dizajneri imamo priliku da te materijale spasimo, da im produžimo život i baš u tom omažu Jovanki njoj kao ikoni stila i tome što ona predstavlja uopšte. Mislim, svako od nas će vjerojatno odabrati neku drugu perspektivu u pogledu na nju. Da, kako je on to video, da. Meni je Jovanka zanimljiva iz tog perioda dok je za vreme rata bila u borbenim redovima i to je nešto što je meni interesantno kao njena druga strana ličnosti, a ne prve dame. Da, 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 kasnije već su to bile toalete i sve, ali opet specifična i specifična energija. Skoro sam čitala, Richard Barton je zapravo pisao kako je izgledalo to snimanje filma Sutjeska i ti susreti sa Jovankom i sa Titom. Ali dobro, pustit ćemo mašti na volju i imate dovoljno vremena da se svi pripremite za taj 29. Pretpostavljam, obzirom da se otvaranje desilo preksinoć, ako su radili outfit i dizajneri za tu prvu reviju, imaju sada dosta do kraja meseca da pripreme i te završimo. Obzirom da mi smo u tim pripremama poslednjih dva meseca, verujem da su neke kreacije pri kraju ili možda čak gotove. Monumentalni prostor. Opet to potpuno adekvatan. Ali tako je zahtevno raditi u takvim prostorima. Stvarno, kreacija mora da odgovara prostoru. Mora da funkcioniše, da diše sa istim. U Sivu raditi. Da, u Sivu koji je tako monumentalan, ogroman, prelep, moćan. Mislim da je to jedna od najlepših građevina koju imamo i koja je ostala iz tog vremena. Mislim, meni lično možda najlepše. To i jesu građevine koje su zapravo bile vrlo inspirativne u galeriji MoMA u Njujorku. Tamo je postavljen upravo taj period Jugoslavije u arhitektonskom smislu. Zlatni period u arhitektonskom smislu. Zlatni period, da, da, da. Znači, i to vam je bio izazov, to prostor i osvojiti ga i staviti ga u pravi kontekst. Da, jer tu kreacija mora da pleše sa prostorom. Ja tako doživljavam u stvari. Hoće li taj beton zaplesati? Možda beton zapleše, ne znam. Vidjet ćemo 29. puno izazova pred vama kada govorimo o muzici koja će pratiti reviju. Znaš nešto o tom ili to? To još uvijek ne znam. Ali verujem da će biti adekvatna kao što su i sve ostale stavke. Da, sve je nešto skockano za ovo 50. jubilarno. Veoma simbolično, da. Izdanje i sve je na mestu, što smo mogli da vidimo i u noći otvaranja vila. Posle nagrade koju si dobila, ti sada krećeš u već... Ovo prva sad revija? Prva. Prvi put da ja prikazujem mini kolekciju. Potpuno. Da. I sad, koliko si se pripremala, šta se sve dešavalo u tom procesu nastajanja kolekcije? Svašta. Mislim, nakon takmičenja, pošto mi je trebalo malo vremena da shvatim šta se desilo. Ko šta se desilo, dobro. Da sam dobila nagradu pored dvoje kolega koji su stvarno bili genijalni, pored svih ostalih ljudi koji su se takmičeli. Jako mi je drago da ću imati reviju pored Aleksandra Latinovića i Nenada Pavlovića. Stvarno, ja da čekam da vidim šta su radili. Ali što se tiče mog procesa za kolekciju, meni je najveći fokus bio da ja nađem koncept koji je meni ličan i da ta kolekcija bude stvarno prikazana neka moja projekcija i da bude s ljubavlju napravljena. Tako da dosta vremena sam pustila da ne forsiram i da samo od prilike dođe do mene. Tako da kolekcija se zove Achromatic, inspirisana je crno-belom fotografijom. Sad, što se tiče toga, ja sam nakon takmičenja, tokom celog tog perioda
išla i fotografisala. Dobro. Tako da to me je baš činilo srećnom. Jedna sam razmišljala zašto to, zašto crna-bela fotografija. Da, što je malo čudno za tebe, moram ti priznati, jer neko svi očekuju samo boja sada da će da grune, a zapravo si otišla u ono... u svoj neki kontrast, ono drugo ja. Pa da, zato što dosta ljudi oko mene mi stalno govore kako ja mnogo delim život na dva polariteta, to jest na crno i belo, što mene užasno inače nervira. I stalno se trudim da ne bude tako. I stalno se trudim da mnogo shvatam da je život složen, da je sve u nijansama i to. Tako da kolekcija je najviše inspirisana time da ništa nije zapravo crno i belo i da ništa nije ništa... nije toliko strogo, sve je u nijansama. I da je poenta da ja dostignem taj neki balans, ekvilibrium. Upa, tebi će to biti izazov. Kada govorimo zaista o materijalima, kolorisanju i tim nijansama koje, mislim, već na akademiji budu izazov kada treba da ih nacrtaš ono kao običnom olovkom, a sada sve to treba da se sklopi u jednu modnu reviju, zapravo jednu čitavu kolekciju. Apsolutno. Teško je izabrati kada nema boje, kada je sve tako u ohromatskoj paleti. Jako je teško izabrati koji tačno ton, koji to, ali... Tu kroj dolazi do izražaja, ne znam da se slaže sa mnom, i to najtačan mora biti, jer sve mala greška se vidi u takvim stvarima. Ili što onda kao taj perfekcionizam kome nekako ipak u toj crnoj ili beloj strani, ne znam, svoje lično, ali težiš. Da, pa uslovno kao što je u fotografiji, kad je crno-bela, mnogo stvari dolaze do većeg izražaja i mnogo dovodi do toga da ljudi razmišljaju. Tako isto, samim tim što je ovo sve u tim nekim nijansama, mnogo će biti fokus na silueti i kako će to izgledati. Kada je silueta u pitanju, ono što hoću da te pitam, je li se nekako fokusiraš? Pre neki dan sam videla neki članak i kao kako ćemo izgledati, mislim, vrlo brzo, za nekih stotina godina, silueta čoveka će se potpuno promeniti zbog korišćenja kompjutera, položaja telefona, tako da će žensko telo u mnogome, tako kažu naučnici, izgledati drugačije. Za sada smo još uvijek tu gde jesmo. Ili imaš tu vizuru u budućnosti ili se baviš siluetom ovog trenutka ili prosto nekako sklapaš i mušku i žensku u jednom? Šta činiš? Što se tiče toga, ja sam najviše uzimala siluetu koju sam ja viđala na tim fotografijama. Znači, mešala sam tu neku čvrstoću, kontrast. Kontrast je također između oštrih i oblika. Tako da, delimično ima možda malo tog futurizma i to, pošto ja težim ka tome, ali... najviše je nekako sve inspirisano o time. Da. Koliko je trajalo, to pustila si da se dogodi, da ne ono ne insistiraš, pa onda se dogodilo, onda ipak postoji neki deadline kad nešto mora da bude završeno. Koliko je trajao taj čitav proces nastajanja tvoje kolekcije? Traje i dalje. I dalje? I dalje traje. A kad je revija? Znaš, vole da rade pod pritiskom. Mora, pa uvijek je posljednje. Pritisak. Najbolja motivacija je zapravo deadline. E da, mi smo malo u tom fazonu ljudi koji razli dobili. Kod kreativnih ljudi je to često tako, zato što mozak dok je pušten i dok tako ima vremena, on dosta luta. I nema razlog ali to je ono što mu je potrebno da u onih tri dana pred kraj donese odluku i napravi to neko idealno rešenje. I što umetnici. Ali stvarno je tako. Znam. To se dešava i nama kad imamo prosto mogućnost da budemo kreativni na televiziji. Prosto neko voli, neko manje. Ja volim taj deadline i tu vrstu pritiska. Kad izlažeš? U subotu? U subotu Dorićel plac. Danas četvrtak. Da, a ona provodi vreme ovde umesto da šije. Pa malo da izađem, da udahnem vazduha i da se vratim da radim. Ne, hvala Bogu što se tiče toga, što se tiče šivenja, našla sam stvarno odlične ljude koji... To sam htela da te pitam, zato što znam čitav proces i znam koliko je teško naći ljude koji su dosledni, koji imaju umeće u rukama i koji su spremni da budu deo tima tvog ili tvog i da ono što si osmislila zaista bude ono... skroz tačno. Ne, ja stvarno verujem. Jovana Branić. Aha, sa Jovanom Branić. Da, tako da u dobrim sam rukama. Bravo, bravo. To je mnogo važno dizajneru. Da, da će sve biti finito. Ti važna muzika? Jesu ti važni modeli? Šta ti je sve važno za reviju? Jeste. Kao što rekao, vola bi da sve bude lično, tako da sam uzela mog najboljeg druga da mi radi muziku. Aha. Ti imaćeš autorsku muziku. Da, to mi je jako drago. Mislim, kombinovali smo nešto, ali smo zajedno sedli i radili. Glavni fokus mi je na odeći, tako da nisam previše htjela da razmišljam o aksesuarima i tome.
Tako da muzika mi je bila bitna da budem srećenjom. Meni se čini da ti je to važno. Zahvala sam što imam dobre prijatelje koji su tu uskače. Ma nego šta, uvek u posljednji čas ili u prvi čas kako god, ali to je važno da je ta baza dobra. A žene kakve su koje si birala? Super. I muškarci? Žene. Da, ženska moda. Jeste, pa ja inače bih voljela da idem više ka uniseksu, ali ova kolekcija nekako nisam, pustila sam da crtam šta mi je stvarno nekako u tom momentu najiskrenije, tako da za sad je ženska kolekcija. Da, kako je osjećanje sa dva dana pred reviju? Je li vama frka u nekom smislu tog iščekivanja kao komentara posle ispisane neke kritike? Mislim, bilo ono vreme, znaš, kad se čekalo kao posle pozorište predstave, kao šta? I sad neki moji prijatelji glumci čekaju od nekih ljudi koji znaju da pišu pozorišnu kritiku šta će reći. Je li tebi važno šta će modna javnost stručna reći posle tvoje revije? Pa mislim, naravno da jeste. Mislim, nadam se barem da... Nije mi sad tuđe mišljenje najbitnija stvar na svijetu da me to može da polomi ili tako nešto. Najviše mi je bitno da ljudi koji su meni dali ovu priliku, Nenad, Belgrade Fashion Week, Aikos, da budem dostojna ovog jubileja. Tako da to mi je najbitnije da ispoštujem se ovaj događaj i da ljudi koje ja volim i koji mene vole, da se njima svidi. Tako da to mi je najveći. To je to. To je sasvim u redu i to bude uvek, to kad je iskreno, onda je feedback, odnosno povratna reakcija, bude uvek sve okej. A kad ti počinje revija? U 19 časova. Dobro, u subotu u 19. Da, doći ćemo te gledam. Hvala. Doći u plac. Da, izlazimo malo iz prostora i to Nenad uvek čini zapravo i osvaja neke nove, otvara nam potpuno nove mogućnosti. I zapravo ovaj Fashion Week je počeo već izložbom. Sad je već omiljeno mesto okupljanja mladih i nešto malo starijih, a to su silosi. Otiđite obavezno, izložba traje. Boškova revija je večeras. Vilina revija je u subotu i 29. novembra. Očekujemo Jovanku Broz iz različitih uglova i zapravo njene ličnosti, ali u modrom izražaju. To je samo nešto od onoga što ćete moći da vidite. Ne mogu vam reći sve, sami si poremišite veliki broj dizajnera izlaže na 50. jubilarnom Fashion Weeku. Dovoljno je samo to da ukucate i saznaćete kad, ko i gde. Hvala vam veliko što ste bile tu i odvojile vreme za gledalce emisije Mi danas. Hvala vam.